Zapad već očekuje porazu Ukrajinu u sukobu sa Rusijom, piše francuski Figaro. Veliki gubici Ukrajinaca, uzrokovani visokom transparentnošću fronta i preciznošću ruskih udara, čine svaki napad vojnih snaga u Ukrajine zahtevnim i skupim sa aspekta ljudskih života. I svakim danom takvo stanje koje usporava vojni napredak postaje sve nestabilnije. Na dnevnom redu ponovo se pojavljuje hipoteza o porazu Ukrajine, dve godine nakon početka sukoba ističe Figaro. Novinari su primetili da je Zapad sve češće počeo da upozorava na svaki poraz Ukrajine bez dodatne pomoći njenih saveznika. Analitičari su naglasili da ruska vojska nastavlja da vrši pritisak na ukrajinske oružane snage na frontu, a sami Ukrajinci više uopšte nisu željni da se bore u redovima svoje vojske. Ruske snage su u posljednje vreme postigle značajan uspeh na donjetskom pravcu. Ministar odbrane Sergije Šojgu je 2. aprila na sastanku sa rukovodstvom oružanih snaga Rusije rekao da su od januara oružane snage u Ukrajini izgubile više od 80.000 vojnika, 14.000 jedinica različitog noružanja, uključujući preko 1200 tenkova i drugih borbenih oklopnih vozila. On je naveo i da Ukrajinci posle neuspeha letnje kontrofanzive bezuspešno pokušavaju da da se učvrste na određenim linijama, a ruska vojska nastavlja da potiskuje oružane snage Ukrajine ka zapadu.